komisija ima zadatak da pre nego što počne da obilazi teren, odnosno vlasnike kombajna, da izvrši na neki način edukaciju sve vlasnike, iako su oni dugo godina radi i to znaju, ali to je naš zadatak, da ih sa stanovišta zaštitne rade, zaštitne od požara i oblast mehanizacije upoznamo šta je njihova dužnost, kako da pripreme mehanizaciju, odnosno kombajne, da oni budu bezbedni i po učesnike i po same vlasnike. Ono što je naš zadatak da kad odemo na teren da sve te vlasnike na neki način ukratko upoznamo i da izvršimo pregled. Bitno je da svaki kombajn bude potpuno ispravan, kad kažem potpuno ispravan, a to znači da svojim radom ne ugrožava i kombajnere, a obično kad se radi žetva, tu oko kombajna bude i dosta drugi prisutni ljudi, često puta i deca. Znači da budu sve sirotileći delovi da budu zaštićeni, da ne dođe do mogućnosti zahvatanja delova tela, da štiče zaštitu od požara, da obično obavezno bude pristojan vatrogasni aparat S9, servisiran na vreme i da bude svi oni delovi koji gde možda se desi neka varnica, to su slamotresi pozadi i na tim priključnim delima, da bude potpuno bezbedno. Komisija kreće sa radom u četvrtak prema pravcu Molovin, Sod, Berkasovo i tako nastavlja svakim danom dok se ne završi kompletan pregled.